nas da prvo počistimo u našem dvorištu, što bi rekao Labus. Kaže, dok je deda zavarivo, znaš tu pesmu? A, znam, kad je deda vario. Kaže, deda povređen dok je zavarivao minu. Jao Bože. Kuriru na 16. strani dede je dobro, tako da možemo da se spredamo. Kako je drug dede? Kako je drug dede? Drug dede je dobro. Ajde prvo proveri da nije neko odletio u vazu, znaš kako smo mi? Lakše je povređen. Mi kad vidimo idiotski naslov, mi onda planemo, a onda posle ispadne da je šestora dece stradalo. Ne, kaže, hvala Bogu, dede je prošao sa lakšim povredama. Udri pa dedi, mladi. Sad ćemo da ga opletemo. Udri pa dedi. Miroslav Petrić, sa 68 godina, teško je povređen kada je pokušavao da od mine koje je našao bašti napravi tek za čišćenje odžaka. Kako? Eto. Ja ne znam. Slobodno vreme plus mina plus dokonost. Ja priznam da nisam baš vičan poljoprivredi tim stvarima i da većinu alata poljoprivrednog ne bi znao da imenujem i raspoznam. Kaže, pacijent u stabilnom... Ali minu bi prepoznao. Pacijent u stabilnom stanju, svestan, komunicira, život mu nije ugrožen. Možemo da pržimo po njemu. Možemo da pržimo, da. Mislim, ukusno je. Da, mislim, dede, čačkao, vidi, problem. Kažem ti, znaš, mnogo toga ja ne znam da prepoznam među ovim poljoprivrednim alatima, ali minu bi sigurno prepoznao. Ne, dede, nešto čačko po bašti, iskopo, ja ne znam, dakle, kaže, njegov sin da se tu često neka mala reka izbacuje, stvari to vratno ostalo drugog svjetskog rata, ne znam odakle bi drugo moglo biti. Ovdje je baš jedino drugi svjetski rat bio samo, znaš, ostali ratovi su nas baš zaobišli. Pa dobro, ali ovo je baš onako, nemam pojma, vjerojatno bi prepoznao deda, ipak kako je... Deda staje za lunac. Ako 68 godina ima, vjerojatno i učestvo u tome. Nije nego, znaš, ne znam, matorci vole kad pronađu tako nešto kao da iskoriste. Znaš, to ja isto volim, a pazi, ja mlad sam. A, pa dobro. Znaš, i onda ideš u ulicu, nađeš nešto, ovo bi bilo dobro da se iskoristi za ne znam šta. I onda nađeš minu, recimo, i kažeš, ovim ću čistiti odžak. Ja li krenu da vari, ono, ne mogu da verujem da krenu da vari po tome. Došlo da je eksplozija mine kada je dedo električnim aparatom za zavarivanje i brijanje uzeo da buđi nešto na tome. A šta je teda napravi? Teda napravi teg kojim će očistiti odžak. Ali ne odžičarsko, ono kuglo, ono što se spušta niz odžak da prođavaš ako ima nekih smetnje u kanalu, ili? Ne znam, ako ovo ide rame uz rame sa onim pokušajem, onim slavlja kada je deda precvikao orah na pola iz minobacača i ogluveo unuka kad mu se unuk rodio. To je ono, to od velike... Nešto to ide s godinama u našem narodu, s godinama rašta apetit. Više ti ne zadovoljava kalibar pištolja. Nego prelaziš na mine i minobacače. Pa malo preteraš, naš. A znaš, mislim, znaš, kad malo bolje razmislim, dobro je da je to, Dobro da je nepovređen, to je najvažnije. Znaš da je deda pustio u pogon svoju mašinu za čišćenje odžaka? A da je neko bio u kući. To bi stvar još bio veliko. E, to bi bilo tragedija. Ovako mu je, nekako, znaš, Stalo je na vreme, ako ništa. A to, znaš, Darwin, znaš šta su Darwinove nagrade? Darwin Awards, znaš to? Ne. Pa to imam, svake godine se dodeljuje kao nagrada za, dobro to, tu uglavnom ovi dobitnici nisu u mogućnosti da preuzmu nagradu, jer su se uklonili sa ove planete. To je kao nagrada za najgluplji odlazak sa ovog sveta. A si ima ti neki pokušaj da nešto uradiš pa da nastradaš? Pa jednom je mama spasla život kad sam zvono vlastite izrade pokušao da pustim u pogon. U strujnoj mreži. Ušla je u prostoriju u pravom trenutku i rekla, idiote, beži od tog štekera. Ja sam ukucao, ja sam nedavno bio deda, ukucao sam ekser u zid. A gde je bio voda? Tačno iznad voda, da. A gore krug ovako stoji? Ne, dole je bila ova, kako se zove, dole je bio utikač. Ja, Bože. I ja krenu iza toga. A ja vidim, lako ulazi kao u puter, reku, super, našao sam dobro. Ti kroz izolaciju krenu taman. Stižeš do sredine žice, a? Sam Bog me pogleda. A ko ti je, kako si ovaj... Kako sam shvatio to? Sam ili ti je neko od starih u kuću? 3-4 puta sam udario i onda sam samo ako spustio pogled i video da tude ide vod i onda sam samo rekao, aha, dobro je ovo. Da tude ide vod smrti. Oliver Stone. Do you have any idea what time it is? Time to get out of bed. Uzbudilnik. Jutarnji program. Sa Mlađom i Daškom. Uzbudilnik. Uzbudilnik. Samo na radiju ASFM. Beyonce, If I Were a Boy u 8.39, slušate Uz budilnik sa Daškom i Mlađom. Ta pesma se može prevesti kao Kad bih bio mlađan momak ja. Kad bih bio mlađan momak ja. Kaže ovako, pukla mi sjelice i grlo ostalo. Palio sam i gasio, prekidač nisam znao da li je upaljen ili ugašen, pa sam prstom probao da odvrnem. Kakav pakao. To je najgore. To je onako baš, to je prsto u pekmestu. Ne, to, ali to je, znaš kad se to desi, to stvarno može se desiti čovjeku onako kad si rad, kad reniš nešto da radiš, a rasejan si. Ne, kad reniš to reš, nemaš pojma. Nisi koncentrisan, to je ozbiljan problem. E, jedna velika mudrost moga oca. Znači, ako ne znaš stvarno sa strujom, pusti neko ko zna. Ne, evo i da učiš greškama. Ja više ne, pazi, ja sam zaista ne diram struju. Ja sam postao čak i... Strujofobičan. Pa jako sam strujofobičan. Kad vidim ono golu žicu...
Ne diram, nikad. Moraš da iš golu žicu? Ne diram golu žicu, znači ništa ne pripam. Inače, izbio je radar Sivec Kljajićev put. Da, da, da. Tako to je servisna da, informacija. Ako, recimo, ja sam... Sad kažem, pa to sa strujom, pa mislim da me 3-4 puta odvalila dobro u životu, svaki put sam nešto bio pametan. Meni je jedno sam, jednom sam običan na žestravci, jer sa žutom, onim žutim bakelitom zamenio za glimericu i možda zamisliti onda bilo. To je ozbiljno, ozbiljno problem. Ja odmah, znaš, ja odmah u velikom stilu, nisam ja to guru u mali štekir da proverim. Ne, ja sam odmah guno dole u ulazu, gde mi je onaj vod za stan, gde mi je sigurač od stana. Znaš šta mi se desilo pre neki dan? Prespojila se žica na štekiru za svetlo. I bila je struja u šrafu. Je bilo struje u šarafu. I onda strahovo, jako sam se utronio kad mi sam to vidio. Mi se vratio u prošli život. No, jako sam se uplašio, znači uzu glinericu i pipam ono, šaraf, ono svetli. Au. Ima struje u šarafu. Odmah sam zvao majstora. Odmah sam zvao majstora. Pa nema drugi, ono. Dobro. I onda je bio nić pa. Ne, smam problem, jeste došao. Pa znaš kad dođe majstor. Znaš kad dođe majstor. Prvi na Vosijski pojavić, seks majstori. Znači došao i odmah krenu skida. Digo, majstor, ne, meni stvarno pokoj. Drugo i Markis i Borkis na izlasku iz Renjanina, vojte računa ako izlazite iz Renjanina, nego Daško, da li znaš za seriju Žene sa Dedinja? Ja sam sve pitao zašto ne snime recimo seriju Dede sa Ženjinja, recimo Dede seriju Dede sa Ženjinja. Baš bi bilo dobro, bilo bi super serija da imaš ono seriju o penzionerima. O dedama. Po četiri dede, ne znaš koji je gori, vare bombe po ceo dan. Granate. Mine. Prave ove za čistili odžake, pa da. Može, da. Iskako bilo dobra serija. Prave moje vade minobacače iz garaže da rade potpuno sumanute stvari koje nikom ne prave. I što mi najbolje matorci imaju, kako bi ti penzioneri vole da nerviraju. Znači, primetio da nema niko srećni. Usudio bih se reći da im je to smisao života. To je smisao života svakog penzionera. Sami se obrnute serije. Znači, dosta više tih serija o mladim emancipovanim ženama koje vole seks. To kao žene vole seks. Ajde, molite. To nema što na Balkanu. Manjime. E, to reći umjesto dvojih žena sa Dedinja snimamo, kako smo rekli, Dede sa Ženjinja. Šta će radi Dede? Pa treba igraš života. Života. Blago je, Zdravko, mora i Bosanac Jembić. Zdravko i Rade. Ne, Rade, može. Nemoj Rade. Nemoj Rade, može komatorijem. Života, Blago je, Zdravko i Stanimir. Stanimir, može. Fali neko da ovdje. Može, hoće biti, hoćemo ih praviti onako po uzoru na Samantu, Mirandu, Šarloti. Jedan ima najviše cipela, on će biti koji je kupio na nailonu. Ali ortoped. On je lik koji ima pretplaćen tamo u Dunavu. On će biti Carrie Bradshaw. Može, on će da piše kolumnu za penzionerske novine koje sam by the way pokupio pre neki dan sa Kilska. Pisali su Fontom 16, znaš kako su dobri. To za mene dobro, ja ne vidim. Daju nagrade najstarijem čitavcu. 2000 dinara dobi najstariji čitavac. Ovolike slova su, znači može novine staviti. Može sa meseca se vidi godim oko. Znači, komodno, okačiš novine na zid, legneš u krevet i čitaš. Onda, znači, on će da bude, to će Stanimir da bude. Pa onda, ima najviše cipela i piše za penzionerske novine. Može, može. Onda drugi deda. Onda šta smo rekli, Života ili Blagoje, šta si rekao? Život, ovo bio Stanimir, aj sa Života. Život je pronalazač. Pronalazač, sve što je pronašao, osakatilo je njega ili nekog bliže. Izgubio ženu, decu, snaju, šužnjaju, kad je od bojlera pravio automobil. Onda sledeći. Čekaj, ko će to biti? Je li to Miranda onda? Ne. Mora da bude, on je pronalazač u ekipi. Mora neki što voli seks da ali bude. Ali pazi, pošto je to ekipa, znaš, oni su... Ima što voli seksa, ne može. To je Blagoje. To je Blagoje, on mu dođe kao Blagoje. Samantha. On je on top napaljena, ne može. On uzima četvrt Viagra da bi mogo samo da ne popiša cipele.